Ne zna kad je dosta. Za drugar Vladimir Tomović ne može da podnese ni jednog muškarca koji se nađe u blizini Dragane Mitar, pa mu tako zasmeta i svaki postupak koji je upućen ka njoj. Tako je Rade Lazić zbijao šale sa njom, pa je nacrtao srce na vratima, a on je ishitreno odreagovao i odmah ga postavio na svoje mesto. Nije u redu to što radiš, ti devojci u kojoj sam ja zaljubljen, crtaš srca, rekao je Vladimir. To je bilo za frkancija, prijateljski, rekao je Rade. Šta bi bilo da je to Marijani radi, nemoj to da radiš, inače nismo drugovi, rekao je Vladimir.